Jubilarni 10. rođendan Gomex Totala obeležile su mnogobrojne akcijske cene, artikala kao i pokloni za posetioce. Mališani su imali prilike da se druže sa Disneyjevim junacima, a svaki stoti kupac dobio je prigodan poklon, dok su oni srećni hiljaditi dobili LED televizor. Pa jako sam zadovoljna. Tu sam u komšiluku i sviđa mi se samo napred i šta drugo da kažem. Prodavnica je odlična, cene su odlične. I nemam šta drugo da kažem. Skupljate keširiće i pogodnosti? Skupljamo, da. Imamo karticu, skupljamo, pazarimo, pošto smo iz okoline i tako. Pa pristupačni smo mi najčešće u Gomexu i pazarimo, uglavnom su pristupačne. Znate za pogodnosti koje nudi Gomex i za keširiće i kartice? Da, da, imamo kartice, ali ne možemo da skupimo keširiće. Cene, pa najpovoljnije. Najpovoljnije kupat ćemo od prvog dana kada se ovde, još je postojao plac, pa kad je izgrađena prodavnica, od prvog dana sam kupac u ovoj prodavnici. Da li koristite karticu i pogodnosti koje nudi da, Gomex? Da, redovo. Više od 10 dobavljača radilo je promocije na pultovima. Zrenjaninci su imali prilike da degustiraju suhomesnate, pekarske i druge proizvode. U 2016. godini imali smo niz kapitalnih ulaganja i otvorili smo veliki broj maloprodajnih objekata. Istakao bih otvaranje još jednog Gomex Totala, ovoga puta u Šapcu, gde se na 1200 kvadratnih metara potrošači svakodnevno snabdevaju u objektu čiji asortiman prelazi 12.000 različitih artikala. U decembru od 2006. godine u Zrenjaninskom Totalu obeležavamo rođendan maloprodajnog objekta Gomex Total. Ni ove 2016. godine taj rođendan nije izostao. Naravno da je on, obzirom da je 10. jubilarni, drugačiji, malo u odnosu na sve prethodne rođendane, nisu izostali naši prijatelji, naši dobavljači koji su nam se pridružili na proslavi 10. rođendana Gomex Totala, ali takođe moram da kažem da svega ovoga naravno ne bi bilo da nije naših potrošača. Ono što je svakako najznačajnije istaći na kraju ove 2016. godine je da i Gomex Total u Zrenjaninu i Gomex Total u Šapcu, ali naravno i svih ostalih gotovo 140 maloprodajnih objekata u 2017. godini će biti na onom istom zadatku na kojem smo u prethodne 22 godine od kad Gomex postoji, a to je da zadovoljstvo kupovine u našim objektima bude još veće i još bolje. Ovom prilikom želim svim našim potrošačima, želim svim gledaocima da čestitam predstojeće novogodišnje božićne praznike, da im poželim puno zdravlja, puno sreće i da im naravno kažem da je kompanija Gomex i u narednih 365 dana njima na usluzi, da želimo da komuniciramo sa našim potrošačima, da nas obrate sa predlozima, sugestijama, kritikama koje su naravno uvek dobrodošle i da u 2017. godini takođe se drže one stare oprobane maksime šešir na krivi lakše se živi. Gomex je najavio velike novogodišnje i božićne akcije. Nama ostaje da im poželimo bar još 10 uspešnih godina poslovanja i još više zadovoljnih kupaca.